Evo nas ponovo na aerodromu. Sad je 5:05 ujutro, mi smo ustali u 3 da bismo stigli na ovaj let. Ono što će se sada dešavati će biti jako interesantno. Idemo prvo, vozimo s avionom, posle idemo brodom, idemo da... Ajde, neću ništa vam priča, gledajte dalje. Biće jako interesantno. Ja da čekam da vidim od koga ovoga sam došao. Vidjet ćete. Izađo smo mi ovde na sred piste. Izbatiše nas i kao, teraj bre, teraj. Dobrodošli u Kalimantan. A sad idemo malo da se igramo s majmunima. Idemo malo da se vozimo brodom. I to je to. Aj sa kratko vožnje taksi, imamo nekih 15 minuta do luke i onda brodić. 15 minuta, tako sam čuo. Ne, 15 minuta sam nešto čuo. 15 minuta. Evo, ovakav je i naš auto. Nisam vam to pokazao, ali ovo su sve naši. Sve naši, misliš naša grupa? Naša grupa, da. So, 3 person, each car. Tako ne bi bilo brzo. Kretanje, odnosno da li ljudi često menjaju veru, uglavnom svako može da promeni veru, može da odabere da bude šta god hoće, čak u okviru jedne porodice, dete može da odluči, mislim ne dete, nego odrasla osoba, kada postane odrasla osoba, može da odluči šta će biti. Ono što je nama bilo interesantno, to je što je nemoguće sklapanje brakova između dve vere. Znači, supružnici moraju biti iste vere, a to znači da ako su se upoznali, a nisu iste vere, jedno od njih dvoje mora da menja veru i da bi pre braka bili u istoj veri. To je baš, to još nismo nigde ono videli, čuli. Jako puno jezika ima ovde, različitih, i jako se teško razumije s tim što su oni napravili jedan zajednički jezik koji koristi i tako se sporazumevaju. Deluju mi kao Kinezi, s tim što su malo tamni, tamnoputi, otprilike tako. Da, tebe liče na nešto drugo. Da, mogu biti, da, tamnoputi, tamnoputi Kinezi. I vidim da se ne čuvaju nešto preterano od sunca, kao što smo to recimo viđali, ne znam, na Tajlandu, znate kako to ide, ovde nije baš tako, dosta su crni. Da bi se spavao. Da, stvarno nismo uspeli da spavamo u ovom avionu, ali... To še je bio da... Putovali smo možda sat i pol. Na stvarno nije bilo mnogo, ono više mi je trebalo da poletimo nego da sletimo. Ovo meni nekako fazom bio, to je nekako pocit. Tako se nas neki zamišljao bio. Da, bio isto. Znači, kako to koliko ima stanovnika? 10 miliona ima preko noći, a 12 miliona preko dana. 2 miliona ljudi dolazi tako. 2 milijone ljudi dođe da radi ovde, samo u Džakarti. Znači, kažem, sve je ovde toliko ogromno, znači su to neke velike brojke da... Ej, mi smo stigli do luke, cool. Evo nas. Ovo su isto naši. Ajmo na brodić. Ovo je naš brodić. On tamo je kapetan, pretpostavljam. Reka je mnogo čudne boje. Nešto brown, baš brown, onako.
to. Ovo je Izai. On će biti naš vodič ovde. On the way we searching for the wildlife such orangutans, proboscis monkeys, crocodile if we got lucky. Ja se nadam da me čujete od ovog vetra i ovog brodića. 5 sati ćemo provesti na ovom brodu Rambo. Kažu da je ova reka dosta mirna, ali je opasna zato što ima dosta krokodila. Ja se nadam da ću uspjeti da uhvatim jednog krokodila. Baš bih volio da ga vidim onako uživo i izblica da nije u zoološkom vrtu. Vidjet ćemo nekoliko vrsta majmuna, ovdje ih ima čak 6. Orangutani su meni najinteresantniji, jedva čekam da ih vidim. A pored ostalih majmuna ovdje se može vidjeti lenjivac. To bih volio da vidim. Znači, sporo. Maja, ručku. Okay, stigla nam je kapica. Znači da vidimo kakva je, ali kakva god je, samo daj kao. Imam i štrudlen. Štrudlen. Domaćine, manje zgori da ti kafa ne zagori. Kako može kapica? Aha, izvolite. Može kapica. Idemo kapica. You have to let it for 1 minute first before you drink it. To make it down. Okay, no problem. But only 1 minute. Only 1 minute. I don't have 2 minutes. No, only 1 minute. Oh, this is the local village coffee, right? Yes, the morning coffee. Is it all super? Yeah, it's quality. Hvala. No, napravit ćemo još dve za Laki i Maju. Molim. Za ove što mi je bilo teško da dođu. Za njih je 100 dinara kapa. Kliza, dva klizama. Da zbučkamo. Lepo miriša. Mi ćemo malo jaču da pravimo. Daj malo jaču, ona je onako jaču. Ustali smo u 3.15. Da, ja mislim da je to dosta. To. Ovo će se vlogirati, potrošili smo mu cijelu kapu. Ne, previše. A ne, pa si ipak još vode. Sad znam, ali to i... Ne, trebam s toga što je. Kapa je crna, da crnje biti ne može. Da, kapa je sjajna. E, sad ćete probati moje kapa. Što je dobar termos? Cirkus. Podijelo. Koliko je bio težak, ono, gdje je bio pun. Uzmiš na obolu, pravit ćemo još, ajde. Probaj, pa onda kaže li ja. Ajde, čekaj, polako. Sad kaži, baci onako reku. E, daj meni, nemoj meni to niko da si imaš. Može, a? Da, da prekidam snimanje, pijem kafu. Baš je super, baš je čudna. Jel nije prejaka? Kako je kafa ova? Kao turska, ali ne osjećaš, možda se ti čudna. Okej, super, imamo kafu. Imamo štrudle. Imamo svašta. Biće super. Majo! Majo! Kafa! Ide Maja na kafu. Približavamo se nacionalnom parku. Vidite orangutan. Mislim, nije pravi, ali je cool. Ok, ovo kuda sada idemo, to je reka Skonjer. Ona je slana, iako se spaja sa drugom rekom koja je slatka, ona je slana. Sa ove strane je nacionalni park, dakle sve sa ove strane jeste nacionalni park, sa druge strane ljudi živi i rade. Reka je inače puna krokodila i zabranjeno je kupanje, a ono što je interesantno bilo nama i što nas je potpuno odvratilo od ideje da pipnemo vodu, jeste da se pre 15 godina je krokodil pojao od jednog Engleza, nakon toga i dva indonežanska policajca. Tako da nećemo čačkati ništa, ostajemo u brodiću koji se zove Rambo i Rambo će nas čuvati. Možda ćemo vidjeti anakondu i ne, možda sigurno ćemo vidjeti orangutane. Zato smo sigurni, a za anakondu nismo, daj možda je ne vidimo. Od prilike, da. Svi smo to pozorni. I treba... Moramo da se rasporedimo po ovom brodu jer smo se nakrivili na jednu stranu. I poješće nas krokodili. I poješće nas, neće nas poješće krokodili. Sad ćemo da probamo nešto da slikamo pre nego što stignemo do orangutana.
ovo je za mene to je nacionalni park, tamo ljudi s druge strane ljudi živi rade, dakle ovdje ne, ovo je samo nacionalni park, ogromna površina, duž cijele reke, tako da ovaj, može svašta odatle da iskoči, a mogao bi da iskoči, baš je bilo interesantno, ali ideja je uspjeti to i da snimim. Donijeli su nam kafu iz nekog lokalnog sela, tako da probali smo, je vrlo interesantna. Imamo tu i neke domaće, mislim vrlo interesantno, onako intenzivan ukus, ne znam ja kako da objasnim. A ovo je, šta je ovo? Unutra je ananas. Da, neko, pa ne znam, to je kao neko pecivo. Ne, mislim, ne sviđa mi. Kolači sa ananasom, tako nešto, da. Nije mi nešto ukusno. Da. A ove štrudle su mi okej. Okay. Baš su okej. Okay. Onako, baš su za uz kavu. To je nešto njihovo no, okej. Da. Indonežansko. Cool. A znaš kakva je slika ovako, ludilo? Manijaku! Manijakče! Kamera! Tuš! Brzo. Dobro je sunce. A ovo je širok ugao, imaš 3 do 6 metara. Što je potpuno u redu. Kosovna devojka. Radni naziv fotografije kosovna devojka. Indonežanka devojka. Tišina, ne mogu da snimam, da se ne smijem. Bolje vam, ne znam ovu sami. Znači ovo ribe koriste, ono što izgleda su se photoshopali. Koriste 10 puta. Pa ne znam, nikako da vidimo nešto. Baš ništa nismo vidjeli. Kako da vidimo kad ležimo? Do malo prekose. I okretali se okolo na okolo. Nismo vidjeli ni pticu, samo neke bumbare. Još treba da se vozimo do dubine nacionalnog parka, tako i rekao. Sajko je vrlo optimističan, ali ja ovdje ne vidim, jedna ptica jedna, ali ne vidim i to smo rešili. Da je nešto redko, delo mi koja je bilo koja druga ptica koja leti na nebu. Dobro, ništa bez anakonde. Nadam se da ćemo je razuveriti do kraja. Sad ću malo da dremam. Ja bi sada da vidim orangutana. Sad ne može kad stignemo. Ajde sad da spavamo. A kad će stignemo? Jao. Stigle klopice ljudi na brodu. Okay. Svašta imamo. Znam se da će da jedra. Nećemo to puno menjati, ali ma evo neka riba za tebe. Ovo vrlo lepo izgleda sve ovo. Ja ljudi, koliko je bila dobra hrana, znači, ja ne verujem. E, vidite. Ajde da ne pričam sad o hrani, sad ću vas snimam kuće malo. Vidite kako žive. Ljudi koji žive ovdje na reci. I kao što vidite, opet su sa one strane. Znači, ne tamo gdje je nacionalni park, nego tu žive. U ovim malim kućama, ali znači sa suprotne strane od nacionalnog parka. Thank you.
E, stigli smo ljudi, ovaj, već smo videli jednog orangutana i njegovu majku dole u podnožju koja ga čeka i kad prolazi ovamo kući, prvo domaći, pa onda moram da prođem. Ovaj, ja sam sad malo odvojio sam da bi mogao da snimim. A, vidite kuda se krećemo sad. Ovako, ovaj uzak, stvarno uzak most. Ovaj, dosta škripe, ove daske dosta su propale. Ali ovaj, da, to daje neki dodatni utisak doživlje, šta god. Tamo smo naravno ostavili već neke Kineze. Ovaj, šuma, ludilo, znači divljina. Ne, ja da čekam susret sa, ovaj, sa majmunima, ali ja da čekam susret. A naš vodič... Rekao nam je vodič da ne moram, da sad se idu da spavim. Stvarno, sad idu da spavim. Da je moj infocentar, samo i teta. Ozbiljno? You see there, over there, the pitcher plant? Yeah. It's eating mosquito plant. This one, the hanging one over there, pitcher plant. Yeah, how it closed something so like this? So when it's attracting the insect or ant to get into this, and they have liquid inside to digest. Sad mi baš Maja kaže da ovaj da je vodič čekao da nema kontakta s majmunima ni očima, znači da izbegavamo. Sa sivim majmunima. A, sivi majmuni meni inače nisu interesantni. Mislim, oni jesu drugačiji, ali meni ovde želja kontakt sa orangutanom. Tako da ovaj... Ne, orangutani su drugo. Ovo su neki sivi. Dobro, morate imati vodiča. Ne dirajte orangutane. Nemojte jesti i piti ispred orangutana. Čuvajte svoju hranu i piće i torbu. Radi vaše bezbednosti držite ostojanje najmanje 5 metara, čuvajte svoje stvari sa sobom i uživajte. Znači ovde kažu da je zabranjen ovaj kontakt sa orangutanima, ali mislim ako meni orangutan padne u zagrlje, ja tu ne mogu ništa, tako ništa se nakrije. Ovo je neki seksi resort. Seksi resort? Da, piše seksi ispod resort. Piše Ana seksi resort. Seksi resort. A kaže nema kontakta. A kaže nema kontakta. Majde, pusti me to s tom pričom, molim te. Da bismo ušli u muzej, moramo da se izujemo. Dakle, full bossy. I ovo baš onako liči na neku njihovu kuću koja je preuređena da bi se napravio muzej. Gnezdo termita, jo bož. Wow. Tarantula. Ovo je verovatno poređenje čoveka u odnosu na orangutana. Samo neke biljaka koje mogu ovde da se nađu. I koriste ih i orangutani za ne daj Bože, ako se nešto razbole instinktivno, a fora je da oni žive čak 50 godina. Mogu da žive 50 godina. Evo bebe. Da. I ovo je prikazano kako se oni lijepo slažu sa ljudima. Možda saj koji dobije zagrlje. Ovo je neki orangutan u bolnici. Ali bitno je da ih da se brinu o njima. Percy. Percy. Hi, Percy. Percy. Percy kao persa neki. Ne. Ljubav na prvi pogled, ne? Sreć, korist. Uopšte nije za zezanje, ovaj, malo pre pojuri jedno dete, onako baš i otasog dete, onako sam zgrabi dete i podigne, ali baš onako, sa šta je htjela da uradi to ne znam, ali ne vjerujem da baš nešto htjela da povredi dete. Ja u to ne mogu da vjerujem, znači ja ne mogu da vjerujem da su oni agresivni i jednostavno mi to nije, ne zamišljam majmune kao agresivni, to je to. Jednostavno hoću zagrebi.
A ljudi su druga priča. Svako ima svoj personalnici. Verovatno ima miris i oni drugi. I oni drugi, znaš, to je pore. Pa može jedan Miran da dotrče ovom, samo da ga pitam nešto. Vidi ga, molim te, što vrcka. Percy? Can you give me one hug? Please? And bite. No, without. Ali kakav je ovo dasa, pazi ovo što se šepuri. Ja. Znači nikad bliže nisam bio. Wow. Čovjek, da, vidi lepezu. Nemate krive ruke i noge, to je to? Da. Otišao mi je Percy. Ćao, Percy. Kaže, imao viču za kada se Percy sad ostavljao. Kaže, sad kad on dođe kao iza nas, pa nema da nas prati, kaže, vodič majok. Otišao da skine kostim, to mi je drugi škola. Znači, ovde su vodiči ljudi, kako koji novi dođe, tako da se bolji i bolji, sve luđi i luđi. Znači, stvarno. Ima onih vodiča koji ono kad krenu s nekom pričom koja možete vidi u enciklopediji, pa smaraju, pa ono, okej, okay, jesu to korisne informacije, ali ne treba mi, treba mi priča. E, ovi svi imaju priču. Znači, svi su toliko interesantni, videli ste i prethodnog vodiča i šta je sve pričao, znači, stvarno su sjajni. Evo, ovo je naš vodič. Ovo što čujete, to je naš vodič, o kom ja pričam upravo. E, baš to. Zove drugara iz škole. Oblačite kostime. Ima ovdje dosta nekih upozorenja i obaveštenja, ali najinteresantnije ovo, nikada nemojte da stojite između mužjaka i ženke orangutana. Isto i sa ljudima. Jo, kako jede bananu. Jo, ima malog. Da. Da, a svinje se rade ko Ken. Ovo si toliko dugo čekao. Da, ovo je premašilo moje očekivanje, obzirom da smo bili 5 metara, ma kako je, 3 metra. 3 metra iza orangutana koji nam je, bukvalno, koji nas je vodio. Znači, tako se neko potrefilo, nas 20-ak išlo za njim. Ja sam bio oduševljen, znači, toliko blizu nikad nisam bio. Ne znam, meni je ludilo. Stvarno, ovo je, ako dođete u Indoneziju i na ostrvo Kalimantan, ovo morate da vidite. Znači, to je ona jedna stavka koju ću vam ja reći da morate da vidite. A vjerojatno ćemo sad čekati da čujemo koja je manja, tako? Tako je. Moj još nećete čuti jer je se još ne desilo. Ja već znam šta će to biti, ali sad čekat ćemo da sutra poletimo ponovno. Tako da, ovdje smo samo zbog orangutana i zbog vožnje rekom. Jeste prijatno vožnje rekom? Da, jeste jako prijatno. Oni smo vidjeli ni krokodile, nismo vidjeli ni anakonde. Ništa nismo vidjeli, što sam ja htjela da. Možda bismo vidjeli da nismo onako na lepom povetarcu zaspali. A stvarno, hrana je bila sjajna i jako je prijatno, prijatna temperatura bila. Bili smo onako u hladovini, vetar u kosi. Nismo zaspali nekoj strunjači dole. Budila nas Jana, kaže, ljudi, klopa. Samo su skočili za sto. Sjajna klopa. To je to. Da, baš je bilo dobro. Da, baš je u odnosu na sve brodove do sada, ovo je najbolja hrana na brodu. Da. Ozbiljna hrana, čini ja sam nešto se gricimo. Da, baš ručak, ono, ne znam, baš svašta je bilo i riba, i rakovi, i ono, i kako se zove, salata, i pirinč, baš sve. Sve je bilo super, sjajno. Sad božem do kuće i hotel i spavanje. Do kuće. Do kuće, ja. 4,5 sata.
Ali do kuće. Do kuće, do kuće. Ovo je duni vetar. Ne tuci tako ludo. Ready? Ready. Yeah. Magic towel. Okay. Put this towel. Woo! Yes. And this is for your face. Yeah. Okay. Thank you. Yeah. Znači, ovo je refreshing towel, jer ti osvježavajući peškir. E, ljudi, kako prolazimo kroz ovu šumu, ova paprata ovde, ovo. Eni, može pomoći kako se zove? Pakis. Pakis, inače, ovo se jede. Od ovog može se napraviti supa. Interesantno, kod nas paprat se uglavnom koristi za aranžmane, cvjetne, ali tako? E, ovdje se jede i to. Baš je čudan ovako, kad pipneš onako, baš je tvrdo, nije kao obična paprata. Ali eto, ovaj pakis ovdje se jede sa lukom supa. Fino. E, može supa? E, kad smo kod hrane, moram nešto vam ispričam. Juče što smo jeli ono malo zeleno kao rolnice, to je dadar gulu. To su u stvari palačinke njihove, koje su dosta slične kao naše, ali opet i nisu. Zelene su od jedne biljke koja se kuva zajedno i dobijaju tu zelenu boju, znači ta smesa. Što se tiče brašna koje koriste, oni ne koriste pšenično brašno, koriste pirinčano, ne koriste mleko, koriste kokosovo mleko. I te palačinke se na tihoj vatri peku sa jedne strane. I onda budu onako malo deblje, onako vazdušaste, mekane, ne koristi se ulje, tako da je malo zdravija verzija, jel te, svega ovoga slatkog. I to je ono što morate probati ovdje, znači manje više ove kolače, ima stvarno čokoladni kolač, ali mislim to možete svuda jesti. Ovo je, ja se nadam da će biti ovdje, ili bar na Baliju. Bravi! Na Kalimantanu. Kada umre neko od roditelja, tu se sprema nešto veliko. Znači, pogreb je jako velik. Čak ljudi znaju da podignu silne kredite kako bi uspjeli da organizuju tu sahranu kako treba. Što je porodica bogatija, to je, po znacima navoda, lomača viša. Znači, pokojnik je gore na vrhu, tu se spaljuje jedna krava. Znači, i izgradnja te lomače je jako skupa. Ali ja to oni koji imaju, oni se pokazuju na taj način da lomača bude što viša. Nije preporučivo da podižu ove kredite, to je kao sramota, ali čak i tome pribjegavaju da bi to bilo, da bi se o tome pričalo, jel? Da bi pričalo selo, što bi se reklo. Pun sam tih nekih informacija, pa kako se sjetim, ja ću tako da ubacim u video, znači da onako presječem pa vam ispričam. Što da ne. A, ljudi, krenuli smo nazad. Nisam pio Sprite ima nekoliko godina. Ok, imamo još 4 sata vožnje do Luke. Odatle imamo još malo vožnje do hotela. I to je to. Ovdje su nam posluži sad nešto slično, sad ne znam, slično mekikama možda. Ajde tako to da nazovemo. Nešto malo, kao neke pitice, nemam pojma. Vrlo lepa usluga na brodu. Čista desetka. E, a vidite sad sunce. Nije kao kad smo dolazili, pazite sad. Sad se ništa ne vidi od sunce koliko je sunčano. I to je kupatilo, sasvim okej. Sad ćemo bukvalno da se komiramo. Ali tako sajko. Samo još da nam donesu kofer. Odkinuli smo, tako sam se zeznuo. Uff. Šta si radio? Pa pio sam hladna pića, no stop. Da se razumijem, pio sam Sprite. Sedao sam na najvećoj promaji. U prevozu sam non stop okretao da duva kamenik, meni stalno to. U avionu ništa nisam dao da se zatvori. Na aerodromu sam stajao tamo, kod one menjačice gdje ima onaj kalorifer. Ne znam šta, ono me oduvalo i grlo. Prš. Da, tako. Ne pratilo se. Da. Nego, bre, 5 stepeni manje od spoljašnji, to je to, a ne 35 stepeni manje, ja sam u minus. Davna priča, mislim to. Leziću na ovaj deo.
Ovo je manj, ja tu mi je dovoljno. Jo, sutra će biti bolje. A sad Fairfax. Jeto nas, u Kalimantanu još uvek. Ja sinoć, ne znam, oko 9 sati sam zaspao i probudili smo se jutro s pola 7 možda. Znači, odvalio sam se od spavanja, a to mi je baš trebalo. Imam neki kratak prekid filma, ono, sinoć ja ništa ne znam, znači Maja stavljala story, nešto malo, sve ostalo je ostalo u mom telefonu, tako da ću ja sad stavljati. Bili smo na doručku, to vam nisam nešto snimao, zato što sam baš bio gladan, obzirom da nisam juče na brodu večerao. Bila je jako dobra večera, to sam primetio, ali mene grlo steglo, tako da uopšte nisam jeo. Sad smo bili da slikamo, pokažem ovako pogled s našeg prozora, tu smo bili da slikamo. Tu smo se negde slikali. Baš gde se evo mali sad načovio. inače ovaj pogled s našeg prozora u hotelu. Na ovo ostrovo Kalimantan ja ne vjerujem da ćete vi dolaziti, osim ako nećete da vidite majmune. Znači ovdje se uglavnom dolazi zbog toga, tako da vi ako vas to ne interesuje, vjerojatno nećete doći ovdje, nego druga opcija je da iz Džakarte gdje smo mi bili, znači obiđete malu Džakartu, odatle uzmete direktan let za Bali, jer ovdje kogod dolazi u Indoneziju sigurno neće propustiti da ode na Bali. Pretpostavljam da i ako krenete ovamo da ste došli zbog Balija. To sve vidim po vašim komentarima, znači do sada. Odande možete iz Džakarte sa aerodroma da uzmete let direktan za Bali koji košta od 20-30 evra pa do 100 evra. I šta je interesantno, to je njima kao recimo naša autobuska konekcija Beograd-Novi Sad. Na svakih pola sata vi možete naći avion, ne morate ranije da rezervišete karte, samo odete, kupite kartu i za pola sata, sad ste već na letu za Bali. Tako da, i sad kad smo kod Balija, ne znam da li ću se sjetiti ovo da vam kažem, ali evo sad ću. Na Baliju, pošto ovdje svako ostrovo ima neke svoje, kako se to kaže, neke svoje običaje i slično, jezike, normalno svako ostrovo drugačije priča. E sad, što se tiče običaja, na Baliju imaju jedan dan koji se zove Silent Day. To je dan kad oni ćute. Slavi se kao recimo, kako su nam objasnili, kao naš Božić. Tog dana apsolutno ništa ne radi, svi ćute, ne pojavljuju se uopšte napolje, svi su u svojim kućama, znači ne rade prodavnice, restorani, čak i ni aerodrom. E sad, ovo je jako bitno, da slučajno, ali ne vjerujem da ste baš u 365 dana, da ste toliki baksuzi da ubojete taj dan baš kad oni ne lete. Znači, ni aerodrom apsolutno ništa ne radi i tad se ćuti. Eto, to nismo znali, tako da za nekoliko sati, ali ne znam tačno koliko, imamo dva kratka leta do Balija. Ja jedva čekam da stignemo i da vam pokažem gdje smo stigli i da krenemo sa tom Bali pričom o kojoj svi pričate i za koju ste nas svi pitali. I jeste i mi jedva čekamo Bali, stvarno. Sad, posle ovih majmuna, sljedeće što mene jako zanima je Bali. A prvo su bili majmuni. Maja, smo spremni? Pa nismo. Pa nismo, naravno da nismo. Ovdje još uvijek haos. Treba da se spakujemo, za neki pola sata treba da budemo dole, ali mi čekamo šta? Da se pegla osuši! Osuši! Ne razmišljam o ovom peškiru kako će on odmah da se... Znači čekam da se ohladi pegla koju smo stavili ovako na mokar peškir da se što preohladi. Sad već može se pakuje, cool. Idemo onda, Bali! Evo, stigli smo na drugi aerodrom. Bome, vozili smo se mi nekih 10 minuta možda. Baš? Ja sam mislila ono nešto blizu, a ja kažem, Sajko, ne znam gde idemo. Prošli neke šume, nešto, bože svašta. Da, sad idemo u lanč. U slučaju stigli smo ovde, sad idemo u lanč, idemo u stvari verovatno prvo na check-in, pa onda u lanč, da. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo, pošto nam ništa ne govori, samo nas vode. Da. Aj, idem. Aj. Došli smo dobro u uniformu. Majin kofer je čopav. Draj. Jel ti žao, Maja, mnogo? Jes. Hirplik kofer. Ako kupimo novo kofer, daćemo Lakiju da si igra s ovim starim. Može ovaj. Odi, odi. Ajde, Marija, da vidimo da prolaziš. Ajmo. Ouu, svaka čast. Ovo je drugi put, Maki. Sad idemo u lunch. Stigli smo. Kraj stepenice. Kraj stepenice. Tako ću jednom da blebnem, tako ću se ubiti, tako će se svi smijeti. Tu nam je Sneki. Idemo Sneki u lunch, idemo. Ovamo, ovamo. This way. Prvo ćemo da obavimo masažu. Posle toga ćemo nešto da gricnemo ovdje. Vidim da ima svašta provišću uz kasnijem kroz lunch, vidite kako izgleda. Ali prvo masaža. Znači ovdje svako ko dođe u lunch ima pola sata masažu stopala. Jao ljudi, počela masaža. Tu smo
Maja Sneki i gospođa iz ministarstva tamo. Mogu vam reći da je ovo sjajna usluga koju dobijate ako dođete ovde u lunch. Ne da prije, znači posle trčanja po aerodromu, znači ljudi kako ovo prije. Maja, kažem, da li je čovjek nežan sada sa tobom? Ne. Nije nežan. A što mu ne kažeš da bude nežniji? Zato što sam mu rekao, ostavim se. A, on je rekao, sad ću da ti izlovim, a? Taj neki fazon. Meni je super. Znači, super. Ovo, oh, Maja. Strama. No, it's cool. Čestite. Skoro kao mi gledam. Soto Benja. Soto? Soto Benja. Interesting. Okay, I want to try this. Yeah. With soup. Yeah. It's with meat. Yeah. What kind of meat? Chicken or? Chicken. Chicken. And coconut milk. Really? Never yeah. try this. Yes, okay. Of course. Thank you very much. Thank if you. If you want spicy, you can add the sambal. This is spicy, right? This yes. is not. No. I won't try this one. I'm not for spicy food, so thanks. Okay. Thank you very much. You're welcome. Evo supice. Znači, kažu što sastojka šta ti stave i oni ti to stave. E, sad ćemo da je probamo. A verujem da je dobro. Mislim, jako lepo miriši. Stvarno nisam probao do sad. Ima koliko su ovo mleko noće. Wow. Da, ima kokosovo mleko, uopšte se ne osjeća kokosovo mleko, nije ono... Jo, lepo je, stvarno je lepo. Ne mogu da uporediti ni sa čim, možda neka čorba pileća, ali malo je slatkasta, unutra ima čak i kuvano jaje. Ovo ne znam šta je, kao neka knedla, ali mislim da ovo od pirinča nešto se postavlja. Izgleda kao da si ubacio kuvano jaje u čokoladno mleko. E, da. Da, tako liči, ali ukus nije ni blizu. Znaš kako je lepo, Maja, stvarno. Ima tek po koja ovo kao rezanac ili nudla. To je pirinčano kao. Da, pirinčano. Mm. Stvarno je dobro. To je bilo po njenoj preporuci, nisam znao tačno šta da uzem. Ima tamo nekoliko vrsta, ali ona kaže da je ovo kao... Ovo mora se probati. Slatko. Ovo je slano. Ovo je slano, ovo je ljuto. Pomiriši, molim to. To je tradicionalno indonezijansko piće, možeš da probaš, vrlo je... Džumpir, da. Probaj, znaš kako je strava. Probao. Evo, donela sam Sajko ovo tradicionalno indonežansko piće. Koja je kafa? Nije kafa. Nešto pliva? A pliva nešto, ne znam nije šta je to, ali... Ovdje ima džubi. Ja, ovo mi treba. Šta je to? Za grlo nešto, ovo. Stvarno? Daj mi ne bre. Čekaj, ovdje imam problem sa svetlom. Ljuto? E, znaš koliko je ljuto? Budilo. Da? Šta kažeš? Pa nije baš puno ljuto, ali nije ni neki ukus. Ljuto, meni baš ljuto. Tako što je džumbir. Džumbir, da, džumbir. Tradicionalno zove džumbir. Da. A to će mi ne prija za grlo. Evo, fantastično, evo ti biti. Majo, da smo spremni. Nešto opalo sat. I bit ćemo na Baliju. Samo opalo sata, let traje. I onda, kada sletimo, bit će mrak. Ali dobro. Ali ne veze, bit ćemo na Baliju, je li tako? Da. Bali. Ovo je ružno. Off inače, we go. Inače, mi smo broj 43, što znači da moramo ceo vijet da pređemo sve da negdje tamo radimo. Sjajno. I naravno sad imamo prozor, jer imamo sedmice do prozora. Šta da ćemo s tijemo slijediti? Off we go.